pripremaju monologe, tebe snimaju, da pripremaju izlaganja. A ja sam pao, nema ja me nigde, da me malo podine. Neću ti to dozvoliti. Koji varaš, koji udaraš, koji vređaš, koji omalažaš. Da radi emisiju sa mnom, vidi, vidi. Zašto? Koji pije, kao koji tako mnogo poviše, pao, da ga podignem ja. Nije sveto, porodica mu nije svetna, trudnoća mu nije sveta, prsten mu nije svet. Tako da mene ove laži, izmišljotine, ja sam šokiran. I treća osoba, naravno, Ivan Marinković, osoba koja je tokom trajanja prošle sezone i između ove i prošle u pauzi na sve moguće načine pljuvao Jelenu, omalovažavao Jelenu, iznosio gnusne uvrede o Jeleni, pokušao na sve moguće načine da degradira, objavio storije o njoj, pokušavao da je predstavi kao nasilnicu, što je ona jeste bila, da je kačio slike modrica koje mu je ona napravila na ruci i na glavi. Sve ovde izgleda pogazio. Lago je za kidnapovanje psa, gde je sam rekao da su to režirali. Smatram da je i lažirana ova njihova i preljuba i raskid i razvod potpisan na WC šolji na Pinku. Da su sve ovo lažirali, da su sve ovo dogovorili, jer mi je nepojmljivo da posle svega oni dvoje pričaju i da idu k tome da se pomire. Tako da Ivan nema konkurenciju. Lažov je jedan jako velik san ili terzum. Hvala vam. Evo Lula će nešto. Samo javili se Munja pa Miljana. Samo napadajte. Kako, Lule? A? Kad se Lule javio? Munja se prvi javio, verujem. Mijana, samo kolega. Pa naravno, ja ću da krenem od Dane, ali šta mislim, ja nisam teo da... Neću ni sada da je diram, samo ću činjenice na brzinu. Mijana, ti si posle Munja. Da pozdravim moju porodicu pre svega. Na prvo mesto, čekaj Uroše, Uroše, čutali smo. Ko Uroše? Rasla ti debelo. Da li ti misliš da ja čujem što je kao Mijana Rehatović? Ajde, navešću samo primere, neću da je ovo ništa novo. Ti si budala da se počeš, ja sam tu to provaziš odavno. Neću ništa novo i prvi put naravno neću da skinem naočare u emisiji. Ja se izvinjam gledalcima, za vas me boli kurac iskreno, zato što ima više lažova od mene, samo što sam ja ovde transparentan. I tekako neću da vam kažem šta sam vam rekao istina, šta sam vas lagao, vi razmišljajte. A i tekako, znam kad ste me slagali, ali se i dalje pravim da mislim da je to istina što ste mi rekli. Pozdrav. Matija Matijević. Pozdrav. Za Uroša Račića. Pozdrav. Bože, dosta. Hvala. Munjo, izvoli. Ne mogu, da koncentrišu. Samo sačekam da... Naravno, Anele Ahmić na prvom mestu, najveći lažov sedmice. Ajde, u osmici i nije više toliko bitno da bi bila da bi imala bilo kako... Zar je ovo osmice? Bože me, sačuvaj šta je sa ženom. Nešto je popila danas, vidim da se upalila od jutros ili sutra ide utorak, pa zna da će žurka, pa da se malo izgasira, opet da bude temica, ali dobro, to je njeno. Ovo je naravno činjenice da je slagala, da neće imati seksualne odnose, zaklela se u dete, zaklela se u sve njeno sveto, prekršila to, zaklela se da na Ramazan neće imati seksualne odnose, prešla preko porodice, bla, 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 da ne dužim više. Mislim da je svima jasno da je veliki lažov, vidimo kroz ovaj period ovde, da je niko ne ferma 5%, tako da mora da se kači na tuđe teme. Tako da žao mi, ali ovaj put ti neću davati na značaju. Druga osoba je, moram da navedem... Kako, pa što mi onda nominuješ? Dosta samo moram da navedem neko ko je ovde lažov. Dobro. A jesi lažo? Kako mi nećeš da na značaj? Pa neću ti dajem dalje na značaj, ima ih, hajde da pričam o tebi. Okay. Pa druga osoba je Čubica. Razmišljao sam za onu situaciju pa sam ga proverio posle nekog vremena, zato što mi je bilo malo bizarno da, da ustane i da Gastuzu kaže da mu zameri ono. Što ti je rekao za oca, okej, okay, sprednja sve? Da, ne, stani. On se Gastuzu, ja sam posle toga saznao, Gastuz je njega pitao da li sme na taj račun da se zeza i da li će to njemu da smeta. Čuba je rekao da neće da mu smeta. I onda posle ga je osudio za taj postupak, to je za to što je Gastuz rekao. Ja sam prvi osudio Gastuz, ja sam rekao prvi. Međutim, meni je posle Čuba rekao da je to njemu, da je on to znao, to jest Gastuz da ga je pitao, ali mu je sad u tom momentu došlo zbog majke, mu je bilo krivo zašto to Gastuz spominje. Tako da me je slagao. To je slago je sve nas da nije znao da Gastuz rekao je da Gastuz to kao da je uradio namerno, u stvari je Gastuz njega pitao da li sme da uradi to. Ja sam dobro rekao.
Mislim, da nije to, znaš, kad ja to pričam, da se to ne shvati kao nešto ružno, da je to crni humor i da sam ja, naravno, zajeban ko što jesam i ova pesma koju imamo, to za ja ko ti je tad, mislim, sve to nešto začarano, da malo okrenemo na sprdnju, ali evo kako ide, bit će sve to top. Tako da si ti lično malo igrao s Kot je tata, tako da sam ja skapirao. Ne smetam i pesme i to. Da, ja sam skapirao da tebi okej, pošto sam ti pitao, ali poslije ti ustao pred svima i rekao, ma dobro, puj pike ne važi, ja to više ne radim. Mi smo se pomirili, mi smo drugari i to je to. Pošto su nam Uroš i Aneli uzeli za četvoro sljedećih koji će da izlažu, ja ću da budem kratak, Korda me je slago pred dva vikenda da će da mi uzme pivo, ali mi je on prošli vikend to ispravio, tako da me je slago, treća osoba Korda i to je to. Hvala. Miljana se javila za reč. Hvala, dobar dan. Ja ću da izlažem. Dobar dan poštovanim gledocima, moji porodici, volim vas najviše na svetu, Željko, volite mama, veliki pozdrav za Maju, jedva čekam da dođeš, jako nedostaješ ovde i fališ. Maja Marinković, sanjala sam te baš malo čas, tako da veliki pozdrav Makice za tebe. Što se tiče najvećih lažova, ja ću navesti broj 1 ša. Iz razloga što danas me uvredio na podeli budžeta, ne znajući šta sam ja pričala, ali s obzirom da ja to nisam znala, a da je on predstavio meni drugačije, da je Čif rekao 10 puta ša, nisi kažnjen, slobodno sedi u emisiji i nastavi da učestvuješ u emisiji, nisi kažnjen, vrati se na mesto, recite mu da nije kažnjen. Međutim, on to predstavlja drugačije i traži razgovor. Ja sam samo prokomentarisala da je nesrećan, da je nesrećan, lično se Čif obratio, to su ljudi drugi čuli, Ana Spasović, je li tako? Ja se čula sam ja to kad su rekli. Da je Čif rekao da nije kažnjen, da se vrati na mesto. Na Motoroli se čulo ovdje kad su bili. Ne znam ti gde si bio, ja kažem na Motoroli šta su rekli. Zamislite to, dragi gledalci. Jel se čula, Ana? Da, na Motoroli, ja znam gde je bio šao, da su rekli da nisi kažnjen da si... Ša! Je lažov zato što je Čif rekao da nije kažnjen, on predstavlja kako je kažnjen zato što... Da sam najiskreniji, tako da... Dobro, gledoci mi da vidi drugačije! Gledoci mi u pravo da vide na način na koji hoće! Ja vidim iz mog ugla, imam pravo da navodim u poslednje vreme šta je meni najupečatljivije. Dobro, pozdrav za gledoci koji sve vide. Ja sam čutala dok ste svi vi pričali, možete da mi replicirate, a možete da se nadovezujete, samo vi se nadovezujete. Vezujte, pa ću ja da nastavim. Jel ste završili? Da napomenem ponovo da je Luki psovala jučer dijete maloljetno i prijetila djetetu maloljetnom. Eto, samo to imam. I ja da, i tatu također, s obzirom što je uradio... Ali dijete se ne dira, Miljana, jer ti imaš dijete. S obzirom što je uradio ocu mog djeteta... Ti imaš dijete i dijete se ne spominje. Izletelo je to iz mene, ja sam se izvinila ovdje u poslu Bušioni, Sandra je bila tu njegovoj porodici i njegovom djetetu. Lukine, hvala komentar. Imate magnet neki kad sam ja upitao što? Lukine, što gledi na što liči otac mog deteta? Šta oću? Ko se tebi obraća? Nije krivo djete maloljetno. To si pet puta rekla me da se tebi ne obraćam. Kakav god daje... Sad do jedna Božija, šta si se upalila jednom? Kakav god daje... Nije zaslužio da ja gledam u vas da me nervije, ne daj Bože da je žena odraji, da me čuje, da gledam u vas da me nervije. To je u afektu izgledalo iz mene, ne iz razloga što sam željela da uvredim njegovo dete, nego da udari njega tamo gde ga najviše boli. Kada sam videla Ivana zatekla, kada sam zatekla Ivana u stanju kakvom sam ga zatekla, da bih ruku udarila tamo gdje ga najviše voli, opsovala sam u djete i odmah posle toga sam se u pušioni izvinila njegove supruzi i njegovom djetetu, samo sam htjela da udarim njega gdje najviše voli, jer sam od samog djeteta zatekla krvavog, kako je samo tečen, evo možete da vidite sliku i priliku, da Željko malo stariji, to bi jako strašne scene bile za njega i ne bi mogla to da gleda i da je najveći ološ i da nikada više neće da ga vidi u životu, to je otac Željkov i sutradan kad pođe u prvi razred drugi, a uskoro će, treba da mu pričaju tu kući tatu, videli smo ti tatu krvavog i ostalo. Naravno, jesam, dragi gledoci, ja ne lažem, opsovala sam Luki dete, samo da bi ga udarila gdje ga najviše boli, jer sam se jako potresla što je uradio Ivanu šta je uradio. Ali sam se zatim da Luka ne čuje i njemu nema
potrebu da se izvinjavam. Odmah izvinila njegovoj porodici. Njegovoj porodici i njegovom detetu 10 minuta kasnije upušioni. A sada je anketa najveći lažovi. Pa, ako mogu. Hvala. Opet napominjem, udarila sam ga tamo gde ga najviše boli. Svakog od nas najviše boli kada im decu vređa. U stresu, kada sam videla Ivana. Ali 10 minuta kasnije sam se izvinila i detetu i njegovoj porodici. Milana Kačavenda, Aleks Nikolić i Sandra su bile prisutne. Upuši oni kad sam to uradila. A njemu se neću izviniti. Bitno je da sam se izvinila kome treba da se izvinim. Ne možeš se izviniti ako sad ti popsovala. Ja mogu ja da navodim. To nema smisla. Izvoli, Miljana. Hvala. On je budala ako prije. Šta? Iz razloga što, da, dobio je informaciju na Motorola da nije kažnjen, što se Uroša tiče. Međutim, od Miljana sam čula da su pre 20 dana tražili razgovor. Da su pre 20 dana tražili razgovor. Evo, dragi gledalci, ko mi ne da pričam, ali ja mogu. Evo, žena izviša sada da je neko dobio. Da su pre 2 dana dobili, tražili razgovor. Da postoji tu dublji problem i da laže šta da su srećni. Po njihovoj faci, on je sam smežuren, nikako ne izgleda. Gleda, Miona je utučena, da li je neko od gledalca video osmeh na njenom licu, da li je neko od gledalca video da je ona srećna, da se ponaša kao djevojka od 21-22 godine koliko ima. I jedni drugi su nesrećni, a konstantno nam predstavljaju njihovu ljubav, kako je nikad jača i kako su srećni. Ja sam rekla sinoć na intervjuu da je Miona mnogo očekivala od Ša Napolju, da je mislila da će on sada da nastupa, da će da ređe u hitove, da ona ne može da mu zaboravi to što je uveo u zadrugu, u elitu, to uopšte nije. To uopšte nije očekivala. Onda je došla ovde, ljuta i ogorčena na njega, a i sam njihov odnos, non stop nam zašto lažeša, jer Ša je taj koji predstavlja da su oni srećni i da je njihov odnos idealan, a nimalo nije idealan, a kao razlog je to što misle da je kažnjen zbog Uroša Stanića, a 10 puta je ponovljeno da nije kažnjen i da se vrati na mesto gde je samo opomenu dobio. Tako da smatram da predstavljaju lažnu sreću i non stop potenciraju kako su oni srećni i kako niko ne može. To je istina. Niko im se i nemaša u odnos. A ti si ljubomorna što ti kaže. Niko im se nemaša u odnos. To je samo to što je ljubomorna na odnos kakav imamo jer je nesrećena. Ali ja ću posle, neću te prekidati. Ja sam srećna, imam ja mnogo toga da kažem u tvojim lažima. Šta je ovo s ljudima danas? Ne prekidam te, nemoj ti mene. Evo, ne prekidam. Ovo je lično mišljenje, ljudi, svako ima svoje lično mišljenje. Ša je debelo nesrećan i želi da se ostvari kao otac. Miona to ne želi još 2-3 godine. Interesuje karijera, interesuje nastupi, ne interesuje reality u koje je Ša doveo. Nesrećna je, neispunjena. Zadnji put se nasmela Fori Gastazovoj, iskreno je od srca. Sa njim se nikada nije nasmela. Sve rutinski radi, šminka se, sedi, njihovo odnos je totalno melankoličan, monotoničan iz mog ugla i smatram da predstavlja Ša neku sreću, ona do duše ne, ona je rekla da imaju problem, a ne znaju koji, a predstavljaju sreću, a nesrećeni u dubini duše. Ali Ša nije najveći lažov, nego s obzirom da me uvredio na podali budžeta i rekao, ovi koji seru o našem odnosu, mi imamo prava da komentarišemo, imamo ljubavna je, imamo prava da komentarišemo, imam prava ja na intervjuu da komentarišem realno iz mog ugla, što ne mora da znači da je istina. Možda ja pogrešno vidim, možda su ljudi srećni, ispunjeni, nasmejani, gledoci verovatno možda vide nešto drugo, a postoje mogućnost da vide nešto drugo, da vide sreću u njima, da vide poletnost, da vide mladost, da vide tu ludačku energiju, žar za svađom, žar u krevetu, da jedva čekaju da se zagreje, poljube, kao što se ponašaju zaljubljeni i srećni parovi. Dakle, Ša laže da je srećan, u stvari je nesrećan, a izgovor traži razgovor kao da će da ga usreći to ako bude porazgovarao sa nekim, da će poboljšati njihov odnos, a u dubini duše su nesrećani i oni i njegova devojka, ali Miona, ne mogu da grešim dušu, ne predstavlja, rekla da imaju problem, a ne zna koji je najgore, kad imaš problem, a ne znaš koji problem imaš. Jer kad imaš neki problem, ti ga rešavaš u hodu i to je normalno da u svakoj vezi ima problema. Ša.
druga osoba Tereza, iz razloga što ja ne mislim da je lagao Milicu, on je mislio zaista da će da joj bude veran i da ga čeka kad su se pozdravljali, ali u odnosu sa Sofijom kada su se ljubili, kada je sve negirao, pravio od sve nas budale, dok nije priznao, tako da mislim da je tada lagao, a Milica je sve to gledala napolju kao i gledoci. Ja sam komentarisala tu temu i na intervjuu, ovde nam nije bilo prezentovano da komentarišemo jer nisu stizala pitanja gledoca ni klipovi, tada je mnogo lagao, kada je u odnosu i naravno u odnosu sa Sofijom da neće imati seksualne odnose, jer dobro, to smo svi milion puta rekli pa porekli, zato ne mogu da ga navodim jer sam i ja prvo rekla da neću imati, pa sam imala sa mojim partnerom, tako da, tadašnjim. Tako da smatram da je Terza najupečatljivija laž u ovoj sezoni, jer sa Sofijom, ono, kada su radili sve ispod trema i tu po imanju, a sve nas lagali da se druže i napadali kumu da se nisu poljubili, a poljubili su se, to je sigurno izašlo napolje i postoje klipovi za sve to. I treća osoba koja je, po mom mišljenju, najupečatljivije lagala u ovoj sezoni. Naravno, neću navoditi neke ljude koji očekuju da ih navodim, kojima je potreban sukob, koji žele to, koji svu snagu su smerili, koji žele da ih neko vređa. Ti si lagala kad si vređala Lukino dijete, kad si govorila da mu jebeš dijete. Govorila, jesam. I sad lažeš, upravo govoriš da to nisi govorila, da si se ispričala. Kome znači tvoja ispriga? Naravno, Aneli, neću da navedem. Svi smo čuli da je vređala maloljetno djete sat i po vremena. Ja jesam rekla da jesam, jel sam ja rekla da nisam? Jebe ti djete, jebat ću ti djete. Da li sam ja rekla da nisam? Hvala. Kako si ti to majka? Hvala. Kako sam ja majka? Ne, ja sam to čula, nisam se htjela miješati. Nema potrebe da udaraš na majčinstvo. Nisam se htjela miješati. Evo, kako si ti majka? Tako je, za stolom se i govori. Udara na majčinstvo, ja sam najbolja majka svom sinu. Kao što ona mene vređa za stolom. Munjo, ovde ničija majka nisam. Isto tako, mi ćemo posle 10 minuta sam se izvinila Lukine porodici. Nisi posle 10, nego onako sat i po vremena. Jesi i svakako Lukine porodici i detetu, jer u stanju šoka sam u stanju svašta da izgovorim. Imam pogled jezik. Opet kažem, kada sam videla Ivana u stanju u kom sam ga videla, jer je on otac mog deteta koji će sutra poći u prvi razred, da drugi, gde ću mu pričati oca, smo ti videli ovakvog i onakvog. Kako mu dijete? Ja vas zamolim. Neka napadaju, neka udaraju na moje majčinstvo, znači ja malo gledao se na patetiku, tako naučila sam od ovih patetičara, tako da neka udaraju na moje majčinstvo, neka udaraju apsolutno na sve, ja im neću odgovarati, neću im pružiti to zadovoljstvo da se raspravljaju sa mnom, svađam se kad ja hoću i kad ja imam potrebu, a nekad drugi to žele i na silu se ne svađam, dragi gledaoci, ni sa kim, nego kada ja osetim, na silu sam uvredila, na silu vrijeđa. Na silu sam uvredila, to si u pravu. Samo da čujemo Miću sekund. Tiše! Ja vas zamolim da to što ne spominjete, jel jasno? Ana, žarko želi. Ja govorim što sam ja učinu. A boniš se kada... Zaboravite incident. Ja opet kažem, jesam vam zovela da bih uvredila njega, a ne njegovo dete. I odmah se izvinila zbog istog. Taj moment je ostao onoga što je pre toga bilo, jel? Ako sam dobro shvatio. Tebi je trenutno najbitnije šta je Miljana rekla, a nije ni prva ni poslednja koja je to izgovorila, ali je to sada u senci dva monstruozna udarca koje su mogla da budu kobra. To što je Miljana izgovorila, kažem, nije ni prvo. Mogu ja s tobom da se preklapam do ujutru? Da se preklapam do ujutru i da ponavljam isto što ti ponavljaš već 40 minuta. I da se obraćam lavcama, glavcama i večera stavite uroša na to. Jer ovo u senci incidenta imaš. Imaš ti kopiraj moj. Ja ne kopiram ti naglasak. Jer ovo u senci incidenta da te muškarac od 100 kila udari dva puta da možda padneš. Saškin otac je poginuo pre dva meseca tako što ga je neko možda gurno i pao i udario glavom. Jer to u senci. Pitam te, jel to u senci? Pitam te. U senci je ja, nije Miljana